Ko uspije da ne obori jaje, osvaja nagradu. Dobro. Nemoj nešto previše. Uza sve. On je odmah sve, ali nema veze, ja ću sad odavde. Ajde, da te vidim. Vuci. Dobro. Čekaj, neće on pasti, neće bar sad. Ali se načelo, bukvalno je popucalo sve i samo što ne padne. A dobro, sad već ideš na fore. Neću rizikujem, da. Ja ću odavde. dobro. Jao. Okej, čekaj. Evo ga, ajde da te vidim. A da, najjače sad uzmeš i ništa ne. Pa to je fora. Joj, ovo se drži bukvalno na tankoj. A znaš da je jedan pogrešan korak? I pada. Ostalo je. A da, najjače. Izvolite. Problem? Izvoli. A zašto ne pada? Sad će. Na njegovu stranu. Kako sam srećan! Ne! Hvala za nagradu. Ali ovo je mogla biti moja pobjeda, bukvalno.